Srećan Božić, Hristos se rodi. Želimo srećne, božićne, novogodišnje praznike svim studentima i želimo da se podsjetimo na najvažniji događaj danas u hrišćanskom svetu jeste Božić. To je proslava rođendana, rođenja Isusa Hrista. I zašto je važan život i delo i misija Isusa Hrista? Isus je jedan od najuticajnijih ljudi kroz istoriju. Dan danas njegove poruke, njegova misija utiče na mnoge ljude. Mnogi umetnici, muzičari, ljudi iz različitih sfera su bili inspirisani životom i delom Isusa Hrista. Tako da želimo sve vas da pozovemo i izazovemo da makar pročitate jedno evanđelje, jednu biografiju o Isusu Hristu. Počnite sa evanđeljem po Luki. Božić je vreme kada pripremamo poklone. Božić je vreme kada dajemo poklone. Božić je nas podsjeća na najvažniji poklon koji je stvorac, Bog, dao čoveku, čovečanstvu. A to je da je poslao svog sina Isusa Hrista da plati cenu koju mi nismo mogli da platimo, da otkrije Boga, da pokaže put i da obnovi naš odnos sa našim tvorcem. Ja bih hteo da nas podsjetimo na 4 bitne stvari. Kakav je to praznik Božić? To je pre svega praznik radosti. Anđeli su rekli pastirima, idite, javljamo vam veoma važnu, radosnu vest. I u Starom Zavetu bilo je puno proročanstava o tome da usred tuge doći će radosna vest. Božić je radostan praznik. Božić nam daje jednu posebnu radost da ovaj život ima smisla, da ovaj život ima svrhu, da možemo da nađemo odgovore na prava pitanja zašto sam ovde, koji je smisao mog života, kuda ja idem. Božić je radosni praznik zato što nas podsjeća da Bog se otkrio. Neotkriveni Bog je sada otkriven. Da nedodirljivi Bog je sada dodirljiv. Nevidljivi Bog se sada otkrio svima nama da možemo da ga poznamo kroz Isusa Hrista. Bog je postao čovek da bi mogao nama da komunicira, da bi mogli da ga otkrijemo. To je radosni praznik zato što postoji nada, postoji spasitelj, postoji rešenje naših problema i postoji način kako da uspostavimo kontakt sa našim tvorcem. Takođe, to je praznik nade. Isus Hristos, naročito u Evanđelju po Jovanu, 20 puta se spominje reč svetlost. I u Evanđelju po Jovanu u 1. poglavlju kaže istinita svetlost je svetlela i osvetljavala svakog čoveka. Takođe, u Evanđelju po Jovanu u 3. poglavlju kaže Sveto pismo da istinita svetlost je svetlela svim ljudima, ali ljudi su prihvatili mrak i nisu hteli zato što njihova dela su bila zla. Takođe, Isus Hristos je rekao, ja sam svetlost sveta. Ko veruje u mene, imaće životnu svetlost. Svetlost daje nadu, svetlost daje alternativu. Nije sve mračno. Isus Hristos, kad je došao na ovu zemlju, je pokazao svetlost, pokazao put. On je taj put, istina i život. I mi možemo da doživimo tu svetlost, da doživimo tu promenu, da doživimo put, da nađemo tu istinu i da nađemo taj pravi život. Tako da ljudi kad su se okrenuli od Boga, kad su otišli od Boga, Sveto pismo kaže u Rimljanima da njihov um je bio pomračen, njihovo srce je potamnilo i počeli su da rade neka rđava dela, da krše Božje zakone i zapovesti. Tako da Isus Hristos dolazi na ovaj svet da bi nam pokazao taj put, da bude svetlost u mraku. Takođe, Božić je praznik ne samo radosti, ne samo nade, nego praznik milosti. Reč Isus, ime Isus, znači na jevrejskom Džošua, Bog je moj spasitelj. I tamo kažu anđeli Josifu, on će otkupiti svoj narod od njihovih grehova. Mi nismo mogli da platimo cenu za naše grehe. Mi nismo mogli da uspostavimo kontakt sa našim tvorcem, našim dobrim delima, filozofijom, religioznošću, nego je Bog se spustio na naš nivo. Bog nas je dosegao. Bog je bio spreman da nam oprosti naše grehe. Svi smo grešni, kaže Sveto pismo. Svako od nas ima neku lošu misao, prekršio neke Božje standarde i Božje zakone. I zato je veoma važna stvar da shvatimo da Božić je praznik milosti. Bog hoće da nam oprosti grehe koje smo učinili u prošlosti, ali Bog hoće da nam da silu Svetog Duha da imamo novi život sada ovde na zemlji. Ali Bog takođe nam daje i nadu za budućnost.
nadu u ovom životu, bez obzira s kojim izazovima se borimo, ali takođe nadu večnog života, života posle ovog zemaljskog života. Neko je rekao da je najveći ljudski problem bila informacija, Bog bi poslao na ovaj svet edukatora. Da je najveći problem bio novac, finansije, Bog bi poslao ekonomistu. Da je najveći problem čoveku bio tehnologija, Bog bi poslao naučnika. Da je najveći problem čoveku bilo uživanje, Bog bi poslao nekog stand-up komedijaša. Ali najveći čovekov problem jeste greh. Najveći čovekov problem jeste praštanje. Zato je Bog poslao spasitelja u ovom svetu. Srce ljudskih problema je ljudsko srce. I mi smo svesni toga. I jedini način da dobijemo to oproštenje, da dobijemo snagu za sadašnji život i da dobijemo nadu koja nas vodi kroz ovaj život jeste da verujemo u Isusa Hrista. I zato je to praznik milosti. Četvrta tačka, takođe, Božić je praznik mira. Anđeli su rekli pastirima slava Bogu na visini, a na zemljima mir među ljudima koji su po Božjoj volji. Božić nas podsjeća da Bog je hteo da nas pomiri sa njim. Bog je hteo da uspostavi taj kontakt, zato što naš odnos sa našim Tvorcem je bio mrtav. Ne samo da nam Bog kroz Hrista i kroz veru u Hrista daje mogućnost da se izmirimo sa njim, nego nam Bog daje njegov mir. Mir Božji je prisutan na našim srcima. I ne samo to, nego Bog nam daje mogućnost da se mi pomirimo i da radimo na pomirenju među ljudima. Znači, imamo mir sa Bogom, imamo mir Božji i želimo da živimo u miru sa drugim ljudima koliko god nas zavisi. Kaže apostol Pavle u Rimljanima poslanici u 5. poglavlju, kaže, pošto smo opravdani verom, sada imamo mir sa našim Bogom. Izmirimo se sa Hristom. Izmirimo se sa Bogom. On nam nudi oproštenje. I onda ćemo iskusiti taj mir Božji. I onda ćemo gledati da živimo u miru sa ljudima. Božić nas podsjeća da je praznik mira. Možda postoji neko u tvojoj okolini, u tvojoj porodici, u tvom komšiluku kome trebaš da oprostiš. Možda postoji neko gde trebaš da priđeš nekom i da tražiš oproštaj. Božić je mesto i vreme kada treba to da uradimo. Mnogi su propustili prvi Božić. To su bili fariseji, sadukeji, religiozni učitelji koji su znali svih 322 proročanstava iz Starog zaveta o Isusu, o dolasku Mesije. Oni su bili usmereni na neke određene detalje da su zaboravili suštinu. Druga grupa ljudi je bio Herod i njegov tim. Herod se uplašio kada je čuo da je rođen car i upravo zbog svog ega nije mogao da dođe i da se pokloni bebi Isusu, novom caru. Treća grupa ljudi su bili ljudi koji su bili previše zauzeti. To su bili ljudi u hostelu koji nisu obratili pažnju na Josifa i na trudnu njegovu suprugu u 9. mesecu. Tako da, veoma važna stvar da ne propustimo svrhu i suštinu Božića. Možda smo religiozni, obraćamo pažnju na neke detalje, ali postavimo sebi pitanje ko je Isus Hristos. Možda imamo problem sa egom, treba da spustimo ego, da upoznamo tog Isusa, da čitamo evanđelja ponizno, poslušno i istrajno i da upoznamo tog Isusa, da vidimo koja je poruka Isusa Hrista i zašto je on najuticajnija ličnost danas na svetu. I ne smemo da budemo prezauzeti. Mnogo puta smo zauzeti sa različitim stvarima da nemamo vremena da odgovorimo na ova veoma važna pitanja i da postavimo sebi pitanje koja je svrha Božića. Nekoliko puta sam dobio vaučer od prijatelja da uzmem neki poklon. Ljudi često ne znaju šta nam treba pa nam daju vaučer. I ja taj vaučer sam negde stavio na nekom svom stolu i onda sam ga pronašao posle 3 meseca, ali već je istekao vaučer. Zvao sam tamo tu prodavnicu u radnju, oni su rekli žao nam je, to je veoma važan bio skupocen poklon, plaćen, ali niste iskoristili na vreme. Iskoristimo vreme da upoznamo ko je Isus Hristos za vreme ovog Božića. Imamo poklon, neko je to platio, imamo neki vaučer. Iskoristimo vreme dok ne bude kasno. Dve grupe ljudi koji su shvatili ko je pravi Božić su bili pastiri, koji na neki način su bili najniža socijalna klasa toga vremena i bili su mudri ljudi, prinčevi sa istoka, koji su bili paganskog porekla. Obe grupe ljudi su došli i poklonili se Isusu i bili su srećni zato što su shvatili ko je on. Tako želim da vas ohrabrim, da uradimo 2 stvari za vreme ovog Božića. Prva stvar, da prihvatimo taj poklon. To je poklon radosti, to je poklon nade, to je poklon milosti, to je poklon mira koji imamo u Isusu Hristu. Prihvatimo taj poklon. Kako? Verom,
upoznajmo se s Isusom, čitajmo evanđelja, krenimo evanđelje po Luki i odreknimo se, promenimo naš način razmišljanja. Reč pokajanja na starogrčkom jeziku jeste metanoja, promena razmišljanja. Priznajemo da smo pogrešili i onda upoznajemo i prihvatimo ono što Isus nudi u Božiću, oproštenje i novi život. I druga stvar, ako smo to već uradili, obnovimo našu veru. Odreknimo se naših strahova, naročito sada u ovoj situaciji. I budimo Božić poklon drugim ljudima oko nas. Budimo svetlo nekome, budimo radost nekome, budimo nada nekome, pokažimo milost nekome koji je potrebi. Postoji ljudi, studenti u vašem okruženju kome je potreban razgovor, kome je potrebna praktična pomoć, kome je potrebno ohrabrenje i svetlost u ovim vremenima. Prihvatimo taj dar koji je u Isusu Hristu. To je besplatan dar. Bog nam nudi oproštenje. Bog nam nudi obnovu tog odnosa. I budimo Božić. Budimo radosna vest nekome oko nas. Neka nas sve Bog blagoslovi u 2021. godini. Hristos se rodi.